Izađi iz mase, da za tebe zna se. Izađi iz mase, da za tebe zna se. Dobro veče, Milina. E, dobro veče. Dobro veče vama i svim slušaocima koji nas slušaju. Sada ja sam bukvalno bila u radnji, pa sam izašla iz radnje kada ste me uključili. Ostavila sam sve u korpi, u prodavnici, rekao ajde da naravno ispoštujem vas i hvala vam svakako na uključenju, hvala vam što ste mi dali mikrofon. Šta da vam kažem, činjenica je da smo okupirani davnih dana, ali nažalost kogod o tome malo glasnije govori, svega par nas, jel? Smo u javnosti stupili sa tim i govorili o tome, bili smo na neki način, dobili smo packe na neki način, sad da li kroz komoru, da li kroz neke prijave, da li kroz, eto, dr. Jovana Stojković je bila privođena sa Tamarom Bradić i tako, dakle, imali smo situacije da smo na svojoj koži osetili šta to znači kada javnosti predočimo u kakvoj se mi generalno situaciji nalazimo. To je sve, naravno, zastrašujuće. I ali što više nas se bude probudilo, a to će naravno svakako ovi vaši razgovori doprineti, dakle da se ljudi probude, da ljudi čuju šta se svima nama dešava i da konačno svi zajedno počnemo da reagujemo na to. Znate, oni pojedinačno nas mogu tako da lome, da nam lome kičmu, ali kada nas je više, onda to baš i ne mogu. Kako su oni to sve počeli, kako je zapravo, to će vam doktorka Jovana bolje objasniti, da ja sad ne ulazim previše u dubiozu, ali samo u kratkim crtama nekim da kažem šta je zapravo bio veliki inicijator svega toga, odnosno kada kreće rapidno ubrzanje te okupiranosti naše. Svakako sa dolaskom NVO organizacija na našu teritoriju, gde su oni nama počeli da objašnjavaju, jel, šta su to naša prava i šta to nisu naša prava. Oni su prvo krenuli na porodicu i vi kada krenete prvo na porodicu, vi onda imate utaban put za sve ostalo. Tako da, centri za socijalni rad su pod okupacijom, odnosno tu politiku njihovu nakaradnu sprovode svakako agenti koji su tu postavljeni. Naravno, zajedno sa ministarstvom, to je jedna hobotnica koja svoje pipke svuda pruža. I vi kada krenete da rovarite po porodici, kad krenete da uništavate porodicu, sve ostalo je mnogo lakše. E sad, naravno, mi smo nakon toga doživeli to da smo se suočili sa drugim problemima, sa uzurpiranjem i osnovnih ljudskih prava, tako da mi danas ne postoji čovek koji nije osetio na svojoj koži posledice svega toga ili koji će tek osetiti posledice svega toga. Tako da, eto, što se tiče okupacije, šta da vam kažem, mislim, svima nam je jasno gde se nalazimo i svima nam je jasno da, evo, sad ovaj zakon nije prošao policiji, naravno da je dobro što nije prošao, svaka čast, ali šta mislite da smo mi sad, evo, ovde ljudi koji se nalazimo na ovom spesu, da smo mi stali tamo ispred ministarstva ili ispred skupštine, da smo rekli ne može to da se, taj zakon nije u skladu sa Ustavom, nije kršio osnovna ljudska prava, šta mislite, šta bi se desilo? Pa mi bi bili proglašeni za teoretičarima zavere, nekim ludacima i naprosto ništa ne bi postigli sa tim. Ali kada tamo neki, jel, izneva organizacija, neki mediji okupatorski kada izađu, kada pošalju te svoje likove, jel, glasnogovornike i kada se usprotive tom zakonu, svakako da se to završi tako što se taj zakon povuče. Ne zato što mislim, taj zakon je katastrofa svakako i taj zakon nikako nije smeo da bude donet i naravno da je dobro što je povučen, ali hoću da vam kažem kakva je posledica toga kada mi nešto kažemo i kakva je posledica toga kada to kažu neki, jel, koji imaju sva moguća leđa i koji imaju, naravno, koji su finansirane strane NVO organizacija. Tako da, eto, mislim, to je sve jasno. I znate šta je tu isto, mislim, šta tu nije životno logično? Vi imate situaciju da oni su rekli kao to je suprotno ljudskim pravima, kršenje osnovnih sloboda i tako dalje. Pa čekajte, a šta je bilo sa COVID terorom pre godinu dana, pre dve godine? Šta je to bilo sa onim merenjem temperature, sa uslovljavanje radnika da se vakcinišu? Šta je to bilo? To nije bilo uzurpiranje osnovnih ljudskih prava. A isti ti koji su se sad protivili tom zakonu, oni su govorili da treba one koji se bore za slobodu izbora i za slobodu da će da budu, da će da prime preventivnu meru ili neće, da te treba zatvarati. Pa gde je tu zdrava pamet? I neko me baš pitao,
na Facebooku kaže šta mislite Milina, da li će taj zakon da prođe? A ja mislim u sebi, pa ako se ubaca ovi iz NVO, neće proći nikako. Ali ako mi budemo nešto tome guknuli, da smo mi sami izašli, taj zakon bi prošao. Tako da, to je to. Mislim, mi smo okupirani, pa smo okupirani, ali sad kako ćemo mi dalje, šta ćemo dalje? Ja se najviše brinem za tu našu decu, pošto mi, kad su naša prava ovako uzurpirana, šta će biti sa njihovim pravima? I ne samo to, ja se brinem, mislim, ja imam muško dete, ja se brinem šta će da bude kad on bude sutra hteo da osnuje svoju porodicu. Mislim, znajući šta rade centri za socijalni rad, koji mogu da nahuškaju malte ne, mislim, nemam ja ništa protiv žena, naravno, svi znaju mene istinske žene koje su, da kažem, brižne majke i dobre žene poštuju. Ali, nažalost, mi imamo situaciju da žene u Srbiji, kada hoće da radi protiv porodice i kada hoće da napakuje nekom neku krivičnu prijavu, mislim, ja se susrećem sa tim, to je polazi za rukom zato što ima svu moguću zaštitu Centra za socijalni rad i svih institucija u Republici Srbiji. Ne štite oni nju, oni štite tu agendu. I opet se vraćamo na agendu. Jer oni misle kao, eto, žene su zaštićene. Nisu žene zaštićene, nažalost, one su manipulisane. Ali, zato sam počela tu priču da pričam. Imam sina, imam muško dete. Šta njega čeka? Šta treba sutra da mislim sa kim će da osnuje porodicu i šta će da se desi sa njegovim potomstvom? Jer dovoljno u Srbiji u ovakvoj situaciji samo da nešto takve stvari da hoćete, da maltretirate nekog. I ako je to u skladu sa agendom, vama su sva vrata otvorena da to sprovodite. Tako da, eto, toliko za početak. Dobroveče i pomaže Bog svima koji slušaju, saborcima. Pa da, ove kalendarske nove godine to možemo da slavimo i ne slavimo, ali ja svakako znam da su vaše želje na mestu. I među prijateljima, pošto je opšte poznato da se ne čestitamo, ali želimo ti se najbolje stvarno, svaki dan ti želimo i naravno obrnuto. E sad, ono kako sam ja njima čestitala, ne postoji mudri izreke, tvrdim, i sveobuhvatnije od onoga što je rekao vladika Nikola, ja ću sad parafrazirati, da nam da snage da istrpimo ono što ne možemo da promenimo, odnosno da nam da snage, volje ili već da promenimo ono što možemo i mudrosti da te stvari razlikujemo. Mi smo došli u trenutak kada je ovo od ključnog značaja i kad je ovaj citat zaista treba da stoji negde zapisan u mojoj kući, stoji u mojoj ordinaciji, stoji, dakle to je neki, ajde kažem, životni moto, jer zaista treba biti mudar da se te stvari iznijansiraju, apropo i naše borbe i svega, i da vidimo na šta možemo, uslovno rečeno, da udarimo, a gde će nam trebati još vremena ili snagi ili ljudstva i tako dalje. Tako da je to onako baš jedan moto o kome svi treba da razmislimo. E sad, ovo što ste rekli, u pravu ste, dakle, počela je ta nova godina, počelo su otvaranje nekih tema, odnosno davanje za pravo nama, koje su zvali teoretičarima zavere. Mi vidimo, dakle, u realnosti da smo mi imali pravo, nismo to ni sumnjali, ali sad sa takvog nekog mesta, tog Elona Muska, ide to priznanje ili kako god. Ja se ne bi previše radovala kada tako neki moćni ljudi, čak i kad nam daju za pravo, svakako odlično je, jer će mnogi ljudi sada gledajući u njega da porazmisli i da kažu čekaj, pa mislim šta sad priča, ali ne bi se mnogo nadalo će nas niti on spasti, niti bilo ko da mi sami sebe. Ono što sam primetila isto je da postoji mnogo lekara sada na Twitteru, zaista kojima su vraćeni nalozi, naročito američkih, koji baš onako otvoreno govore o celoj ovoj situaciji koja nas je zadesila. I tu samo imam jedan žal što u Srbiji to, sem za potrebe Happy-a, jel tako, i razigravanja javnog mnjenja i gospođa u najboljim godinama, ne vidim nešto da je baš neko zapenio i da ne znam, da se to nekako razotkriva i da je neko istrajan u tome svemu i tako dalje. Ali eto, vidimo te strane lekare zaista, vidim i izraelske i nemačke, upravo na Twitteru, verovatno najslobodniji sad platformi, da o tome svedoče i ovi svi što ste naveli, naučni radovi govore u tome u prilog, ali toga je bilo i pre dve godine se moglo videti po nekim pokazateljima, no dobro, morali smo da prođemo i lično i kolektivno kroz celu tu torturu zbog nečega, jer prosto takav je bio projekat, mada i sada, kako čujem, recimo u Kanadi je, ona je zaista jeziva, uhapšen neki pravnik, čovek koji je
se bavi ustavnim pravima i mislim šta je mogo da uradi sem kao Milina da izađe i da kaže ovo je neustavno, oni su ga nešto za novu godinu isto privodili. Dakle, svuda isti taj modus operandi, maltretiraju te ljude, optužuju za nepostojeće krivične dela, drže zatvorenim, zastrašuju i tako dalje. Dakle, to i dalje traje, nije prošlo, traje negde blaže, negde je ovaj žešće, ali ja mislim da oni neće tako lako od toga odustati. Zato što se i u Kaliforniji recimo danas, juče ili prekjuče usvojio zakon po kome je lekarima zabranjeno da govore o rizicima ove nesrećne vakcine protiv COVID-a jer će biti moći da im se oduzme licence i to je ono licenciranje famozno koje je izmišljeno da bi mogli da vas ucenjuju, jel, da nemate svoje mišljenje jer vi svakako diplom imate pa imate, ne može vam niko uzeti, ali dozvola za rad je nešto što može da vam se uzme i tome služe lekarske komore, ti njihovi bordovi i tako dalje, prvo da vam uzmu pare za članstvo, za članarinu koja je obavezna, ovaj, što je isto, ne znam uopšte da li u skladu sa Ustavom, to će Milina znati, a s druge strane da vas, dakle, stežu kada nešto pričate što nije u skladu sa celom agendom, jer je svaka profesija, ne samo medicinska, postala samo jedan instrument, jel te, tih moćnih ljudi koji imaju novac, da ovi se te neke stvari legitimišu, da imaju taj predznak autoriteta, da bi im ljudi lakše verovali. Međutim, vidimo se tog nekog, ajde kažem, visokog mesta, krenule su stvari da se otvaraju, vidjet ćemo u kom će pravcu to da ide i da li je uopšte pozitivno za nas, ali dobro je da većina ljudi ipak može da čuje to nešto iz usta nekog ko nisam ja ili možda neko drugi kog ne voli, dakle ovaj, svako ima neke svoje pratioce i publiku koja ga čuju i poštuju, a svakako da Elon Musk ima više nego ja ili bilo koji lekar, tako da sve u svemu hvala mu. E sad mi u Srbiji se nalazimo u jednoj međufazi koja je bolja, ajde da kažem da bude nešto optimistično u odnosu na zapad, jer kako je rekao jedan tu twitteraš saborac danas, odličnu je definiciju iznao, tamo je institucionalizovano zlo kroz te razne pravila, zakone, čuda, to je već, dakle, prosto ono vlada državom i sad ti retki neki izuzetci koji se bune, ovaj, budu progonjeni, ali ovde ipak oni idu na celokupan narod. Baš sam čula skoro jednu hrvatsku doktorku koja inače jako onako visprno nastupa u vezi vakcinacije generalno i ovo COVID-a, koja je rekla da je 70% ljudi u Hrvatskoj vakcinisano. Kod nas je to daleko manje, mislim da su neki realni podaci još i manji, što samo znači da ovde ta država, kako god duboka, plitka i tako dalje, ova koja se eto izdaje za našu, odnosno institucije države, svakako naša, ali institucije koje se izdaje za našu, imaju problem sa narodom celim, jel, većinom naroda, a ne sa pojedincima. Tako da smo mi ipak u boljoj poziciji, jer ukoliko se narod dobro animira i skanališe, on može da bude problem i treba da bude problem, dakle, za te ovaj, sprovođenja planova koji tek oni planiraju i tako dalje. Znači, mi imamo dobru osnovu. E sad, samo kako doći do svih tih ljudi, pošto ovdje imamo vrlo razrađenu mašineriju, tipa Coca-Cola, Fanta, odnosno medija, svih u Srbiji glavnih, a ni jedan medij nije u interesu naroda i države Srbije. Dakle, jedni su onako prilično pod šapom SNS i Aleksandra Vučića, koji opet, mislim, je igrač globalno i zapada, jer prvo ne bi mogla dođe na vlast, a drugo vidimo šta radi, a drugi su kao šatro opozicija, ova liberalna koja ovaj, sve radi i za svega napada, samo ne za ove agende. Tako da mi nemamo gde, dakle, nemamo taj prozor osim alternativnih medija gde možemo da se čujemo i što je vrlo problematično, jer neke teme koje nisu došle do određenog pojedinca, na primjer, boli ga uvo za vakcinaciju ili za, ne znam ja, decu, za centar socijalne rade, nema decu. Dakle, mediji šta rade? Oni unapred nosioce tih ideja satanizuju, ne bili kada sutra taj čovek čuje, ne znam, za mene, za Ivicu Božića, za vas, kako god, rekao, a to su oni ludaci, evo, antikoronaši, antivakcinaši. Dakle, mediji imaju tu ulogu da vam unapred, dakle, jednu ideju sabotiraju, da vas satanizuju, da ljudi uopšte posle neće ni da čuju šta vi to imate da kažete, odnosno imaju predubeđenje da ste vi neki loš čovek, zlikovac i tako dalje i da radite ovaj, protiv nekih njegovih interesa. Tako da imamo jednu ogromnu hobotnicu tu medijsku koju eto, pokušavamo da doskočimo i mislim da je to jedan od značajnih problema, ali dobro, evo tu smo da se dogovaramo i da nalazimo načine kako da u tim neuslovima, a ne bi bilo prvi put da i država i naši predsjede su
sa mnogo jačom silom suočeni, kako da mi negde ono što jeste narodna volja, a to jeste ta volja za slobodom koja je još u Srba ostala, artikulišemo ispravno da to donese konkretni rezultat. E, zato smo se ovde okupili, dakle, da sve te neke naše pojedinične borbe prosto dobiju jedan zamajac i da vidimo kako to može da se probije do svesti običnih ljudi i da oni shvate da ovo što mi nudimo, ta platforma, odnosno ukazivanje na uzrok svih problema, to je okupacija Srbije, može biti jedini lek. To vam je kao kad imate uzrok bolesti i 300 simptoma, a vi sad zapušavate te rupe. Dakle, mi moramo da kažemo uzrok, da ga ljudi shvate i naravno ponudimo rešenje, što se nadam da hoćemo. Jovana, hvala. Ja ću sada još malo vas zamoliti za pažnju i vama ostaviti mikrofon. Zašto? Sada ću poput Sherlocka Holmesa malo ući u dubinu, onako malo forenzičarski. Naime, vi ste jedan od pionira, vrlo ste mlada, ušli zapravo u ono što se zove društveni i politički aktivizam, bukvalno ste pionir kada je u pitanju razotkrivanje anomalija, poremećaja i loših stvari kada je u pitanju zaštita dece i porodice. Da li su to centri, kasnije vakcine, kasnije sve ovo, nebitno. Bili ste aktivni učesnik mnogih društvenih događaja i dalje ste neumorni borac za iste ciljeve. Evo, Sherlock Holmesko pitanje koje zanima ne samo mene, siguran sam i druge, i drugima ću to postaviti pitanje. Kada se osvrnete malo nazad, kakve greške svi mi ne treba da pravimo u odnosu na raniji aktivizam da bi se ta Srbija naša, što je i tema ovog spejsa, probudila? Hoću da kažem kako da izbegnemo greške, neslaganja, sujete, taštine, kako da izbegnemo gubljenje vremena na nevažnim stvarima. Da li ovo što ste vi pomenuli, a što smo inače ja i Inforatnik razgovarali, da možda je lakmus papir, da ne kažem poligraf, zapravo ko bude za okupaciju, a ko ne bude za okupaciju. Kako je vaše mišljenje Jovana danas i Jovana pre nekoliko godina? Pa prvo, nisam neumorna. Umorna sam, eto, to je jedna ključna razlika. Bila sam i mlađa i da kažem, pre sam verovala da se nešto može pokrenuti sa mrtve tačke, ali dobro, svi s nekim idealima ulazimo uopšte u taj aktivizam i uopšte bila sam pokrenuta tom izmenom zakona. Dakle, nešto se konkretno desilo, država je zagazila u neka moja prava i onda sam se aktivirala. Dakle, nisam smišljeno išla, ne znam ja, eto, sad ću ja da se bavim aktivizmom, pa sad ću sad da radim to. Mislim, znači šta, svako od nas može da zastupa vakcine, gejeve, ženska prava i da bude non stop po N1 i po televizijama. Dakle, da je do aktivizma, svi bismo to radili, ali jasno je da mi to ne radimo i da prosto prođe svega toga je mnogo teža. Ono što čovjek ne zna kad tako je, da kažem, srcem pođe, a mislim da to uopšte nije sramote, ja sam srcem pošla prosto u tu priču, jer sam nekako bila pozvana, ako već znam neke stvari, kako funkcionišu i šta je trulo, pa valjda treba to i da saopštim i da posvedočim, jer to je bila neka moja tadašnja logika, koja i sada. Samo se sada ti mehanizmi kako se to radi jednostavno menjaju i tako smo ušli, da kažem, u taj aktivizam nesvesni kako bilo što funkcioniše što se tiče aktivizma. Vi imate recimo ove NVO koje je pomenula Milina, oni su svi trenirani po Budimpeštama, Amte, nafilovani sa grdnom lovom, sa pravnim timovima, dakle mi smo grlom u jagode, svi mi verujemo, verovatno će potvrditi i ovi drugi ljudi kad budu pričali, krenuli grlom u jagode, imamo prosto potrebu i poriv da se borimo i sad ti kreneš i nemaš pojma ništa radiš, ništa će te sačeka. E sad, u tom eto našem, da kažem, neiskustvu, nekoj naivnosti, se javljaju razna zamešeteljca. Ovo, malo pre što ste rekli, ovo je vam priča, ovo je onom. Čovjek više ne zna kako da se postavi, kako da se orijentiše. Kad bude izbombardovan sa mnogih stvarima. Mnogo ima podlih nekih, eto da kažem, lažnih komentara, ovaj te svađa s ovim, ovaj s onim, i sad ti, mislim, prosto izbombardovan svim tim, čovjek ne može sa svakim da ima lično iskustvo, već nešto
nešto i prihvati, a da možda nije proverio i tako dalje, ili vidi neku lošu namaru možda negde gde je nema. I ja imam utisak da smo se mi najviše, svi mi, jel te, sudarili tu, da smo u različito vreme bili ubeđeni da će neki metod da da rezultat. Pa je rekao mi ću, slušaj, izbori, idem sad, ja idem u koaliciju, nešto ćemo uspeti, moramo iz institucija, ovaj drugi je rekao ne, moramo na ulici. I ovaj, u različito vreme smo to različito mislili, pa smo onda negde time bili zavedeni i postavili smo neku poziciju da ne budemo složni, jer ovaj pošao ovim putem, ovaj pošao onim putem, međutim svi smo se poprilično olupali i videli da bez obzira na zaista neke pomake u smislu okupljanja ljudi i tako dalje, da se ipak cilj nije postigao. Tako da ovo što kažete, pritom ima mnogo lažnih ovakvih onakvih na svim stranama, to prosto službe rade, ko se dobro razume u službe. Ja prosto imam iskustvo, eto tako lično, o nekim ljudima koji kad nisu uspeli neke stvari da nameste, samo su se povukli, a bili su bliski meni, pokretu i tako dalje. No dobro, ajde, sad su se valjda svi istrošili, morat će da smišljaju nove igrače. No sve to ide u rok službe, prosto to tako funkcioniše. Čovjek ne zna, ja sam završila medicinu, nisam završila bezbednost, nemam pojma, eto, pošla sam ko grlom u jagode i vidjela da tako funkcioniše. Ali, ovo što ste vi rekli, time ću završiti da ne davim, ideja okupacije je vrlo opasna u smislu da je uopšte ne može podržati neko ko ili sarađuje sa vlašću ili je na sisi zapadnih gospodara, a nama upravo treba to. Dakle, da vidimo ko radi za narod, odnosno ko radi za državu Srbiju, ko je pravi rodoljub, koji shvata i sme da kaže javno i otvoreno da je ova zemlja okupirana i da su institucije okupirane. Dakle, ne smeju ni jedni ni drugi, e sad ovi treći koji to budu izvoleli da kažu, mislim da možemo da imamo prilično poverenje u njih. Kratko pitanje za Jovanu, pošto je ona u multifunction situaciji, M je i zaposlena, M je i majka, M je i supruga, M je i domaćica. Jovana, evo, ja mislim da je to jako važno pitanje. Kako protiv srećnih robova? Kako probuditi srećne robove koji kažu ja, nemoj, može gore, imam sitnu decu, po kreditima sam. Šta da radimo? Mi na društvenim mrežama, svim društvenim mrežama i platformama, manje i više, tu smo negde. Ali kako sa njima? Pa nisu srećni robovi još uvek dok ne izmisle neku supstancu koju će nam na neki način ubrizgati pa da budemo srećni. Ljudi su uplašeni, dakle ovi robovi naši ovde su u strahu i to je to sitna deca, krediti, poslovi. Pa dobro, evo ja sam mogla da izgubim tu licencu i miline, ne kažem da sad svi treba da krenu tako frontalno, prosto to čoveka iznutra nešto tera, niti kažem da je to mudro. Ali jednostavno šta je bio naš motiv, moj motiv? Ja sam rekla, čekaj, ako ja sad kalkulišem, znači moja deca će se boriti umesto mene. I meni je to jedini motiv bio. Ako ja sad ništa ne uradim, njima će biti 300 puta gore. Dakle, kako ih onda ja to čuvam? Ja ih čuvam sada i stavljam im breme jedno da budu totalni robovi. Pitanje je da li će oni tada moći, dakle, da li će taj procenat ljudi koji ipak hoće neku slobodu, a rekli smo da u Srbiji to ipak je značajno, da li će tada kad oni porastu biti toliki, tako da je to više jedan iznuđen potez, ne zato što sad je nešto ludim da idem glavom kroz zid i da stradam, naravno da niko to ne želi, niti smo toliki vernici da sad kao ćemo se žrtvovati, dakle ne treba se ni potcenjivati, ne precenjivati, ali evo najsebičnija stvar, moja deca, šta će oni da rade ako ja ne učinim ništa, a vidim okolo naokolo da ima malo ljudi koji bi nešto učinili, e onda se ti podmetni za svoju decu, kao što bi se podmetnuo u svakom slučaju, ljudi ne shvataju da posle naših života oni će, hvala Bogu, živeti, živeće i njihova deca, ovo što kaže Milina. I šta će biti? Šta smo mi uradili? Pa ništa, mi smo se štekali za stan. Znaš, mora to da postoji i ona vera, Ivica je rekao, ako nisi s Bogom, čemu se nadaš? I već je u tom smislu, znači moramo da imamo i tu neku veru da će nas pogleda i ta viša sila, ako iskreno i čisto ovo radimo, dakle da neće baš svaki plan sa nama da se ostvari ovim zlobnicima, što se pokazalo kao istina, dakle negde nas je onaj odozgo sačuva, negde nas i naši saborci i ljudi sačuvaju da to neko stradanje ne bude kompletno, tako da ljudi se osjećaju između ostalog i usamljeno, ako je on jedini u toj svojoj organizaciji koji bi nešto rekao, on će naravno da
odlučio da je pametnije da ćuti, ali ako vide, opet kažem, da se ne jedan čovek i dva koga mogu da mlataraju, da mu prete, da ga ovaj, na razne načine maltretiraju, i onda je to još gore, onda čovjek vidi da može biti maltretiran, nego više ljudi, ovo o čemu ovde mi pričamo, dakle sabornost, više ljudi se usprotivilo i skupilo hrabrost za nastup, da istupi, e onda već on može da bude deo mase lakše nego da sam nešto ovaj, istupi, i onda će se ljudi polako oslobađati, jer ono čime oni nama vladaju je strah i naučena bespomoćnost, dakle stari mehanizam gde oni ovaj, vama objašnjavaju da nema ništa od toga, ovo upravo što i Saša Rudić pomenuo, jako opasna stvar, sve je izgubljeno, sve je besmisleno, oni su mnogo jaki, jer i u trenutku kad bude moglo nešto da se desi, vi ćete podleći, narod će podleći mehanizmu naučene bespomoćnosti, kao onaj pacov koji kad mu otvorite kavez neće da izađe jer je prethodno dobio elektrošok. U suštini je rešenje vrlo prosto, samo što je teško da se organizuje. Za sada 100.000 ljudi na ulici, ko reče, vi ste rekli ovaj, Dušane, koji ne mrdaju, imaju svoje zadatke, da vidimo baš šta bi radili sa nama. Pa oni se od 1.000 ljudi bre utronjaju i šalju one svoje tamo da ovaj, u civilu i bez civila i tako dalje, i šalju ovde policiju na vrata pred proteste kad smo pravili pre par godina, kao jao, pogrešili smo. Dakle, sve te seljačke mehanizme oni koriste. Oni se plaše ljudi na ulici, a naročito velikog broja ljudi koji je odlučan. Dakle, ne moramo mi ništa da radimo protiv zakonito, nego da kažemo ne odstupamo od naših zahteva i ne pomaramo se odavde. Šta će da radi sa 100.000 ljudi na ulici? Ali za to je potrebna organizacija, potrebno je vreme, potrebna je svest jedna kolektivna da uđe u jednu tačku gde svi ljudi to shvate, ljudi, na primer, ovo je rešenje ako nemamo nekog drugog, i pristanu da budu učesnici toga. Tako da su te, mislim, zaista psihološki mehanizmi kojima oni nas drže u pokolnosti definitivno prefrigrani i ovaj, sa neke strane sigurno savjetovani, jer to ne možda zna Vučić, mislim najbolji student pravnog fakulteta, on ima milijardu savjetnika i tako dalje, i on je jedan šraf u mašineriji, dakle ne valja ni podceniti ga, ni preceniti ga. Jer mi kada kažemo on sve odlučuje, mi mu dajemo na značaju, dakle mi vršimo tu hiperinflaciju njegovog ega i njegovog značaja i činimo ga nedodirljivim. Ne odlučio ništa. To se videlo i na gej paradi i na svemu. Dakle, on je samo jedan izaslanik stranih interesa, i tu bi se i složila i ne bi se složila sa Nikolom, u smislu da mi jesmo ekonomski okupirani, ali je to krenulo političkom okupacijom, odnosno vojnom agresijom, gde mi ipak nismo izgubili, jer smo potpisali primirje, a ne kapitulaciju, ali se onda 5. oktobra, eto, to je bila neki odnos snaga, ne znam zaista ovaj, šta se tu desilo, prosto se dozvolilo da ovoj ekipi iz DOS-a, u toj ekipi mislim na ove ljude niže rangirane, ne na ove ključne koji su išli po Budimpešti i uzimali pare, verovatno su mislili da rade dobru stvar, kao što su ljudi na ulici mislili da rade dobru stvar i da nose demokratiju. E, onda smo njih instalirali i onda su oni uništili ekonomiju, onda su oni uništili zdravstvo, onda su oni uništili školstvo, tako da je ipak koren svega politička okupacija, ona naravno nije mogla da prođe bez rada obaveštenih službi, i sad da to ne bude neka priča za ispiranje osti i za teoriju zavere, to prosto tako funkcioniše. To svako ko se malo razume će vam reći da su bukvalno i svi politički eksponenti moraju da imaju neki link, odnosno da budu podržani od strane neke struje. Ovde u Srbiji to je ta američka struja, to nam je jasno. Dakle, i sada njihov ambasador otvoreno i ti njihovi zamenici sekretara, oni nam to jasno ukazuju. Dakle, nema tu sad neke dileme da mi ne znamo ovaj ko je okupirao ovu zemlju. A ovo su sve podizvođači radova. Ja se slažem da gnev treba da ide podjednako i na njih, jer su oni domaći izdajnici. Dakle, a ovi su oni koji su procenili nas za svoje interesno područje i ove instalirali na vlasti, da izvršavaju sve, kao što i Vučić sad izvršava sve i čekaju ga da završi sa Kosovom. Dakle, tako će svakog sledećeg, bojim se, ovaj, da isto tako postave. Pa mislim da je rekla ova gospođa iz Vranja, čini mi se, rekla je da su odatle njeni, da mi čekamo vođu. Jeste to bilo tako u prošlosti? Jesmo mi narod koji očekuje nekog harizmatičnog vođu? Međutim, te skoba koju nosi osoba na koje je toliko projekcija kolektivnih sasuto je velika, u smislu da ovaj, tog čoveka, ako je to jedan čovek, mi moramo zaštititi u svakom smislu, i fizički, i obaveštajno, i ovako i onako. Dakle,
Jako je teško kada se sloboda jednog naroda ili odbrana svede na jednog čoveka. Zato sam ja pre za, mislim, ako sad smatramo sebe za neko jezgro, ali dobro, ne treba se tome ni smejati, sve je počelo od nekud. Vrlo bih voljela da nekoliko glava, dakle iz ovih naših organizacija, budu noseće glave, jel? A ne jedna. Dakle, ne jedna, ne ono vođe po svaku cenu, jer je taj čovjek sklon svemu, odnosno no, sve će se upreti na njega. Ako slomite jednog čovjeka, slomili ste otpor. Zato treba biti mudri i treba da bude više ljudi i to ovaj, prosto im treba onemogućiti da na jednog čovjeka utiču bilo kojim sredstvima, jer sredstava makar imaju. Tako da je to što sam htjela da kažem na to, temu što je Saša govorio i Nikola. E sad nemam pojma šta ste me pitali, Dušane, da li sam vam to odgovorila konkretno. Kako protiv trećih robova? Da, kako protiv oslobađanjem od straha i davanjem izvesnosti, dakle, da se može ostvariti pobeda ukoliko jedino, ali jedino ukoliko se svi borimo. Dakle, i sad ljudi koji slušaju ne treba da ostanu u toj pasivnoj poziciji slušača, e, sad će priča nešto Jovana ili Ivica ili da nam kažu da... Ne, svi moramo da budemo aktivni, makar u svojoj mikrosredini. Dakle, moramo budemo kao neki apostoli, propovednici, da govorimo ljudima, ej, okupacija, ej, naša ustama, kakav, nije on naš predsjednik, nije ovo naš sud. Dakle, neko je pomenuo i nikad nikog nismo kaznili, naravno, ali zašto? Zato što ti nemaš pravosuđe koje će da procesuira, zato što imaš tamo ljude koji na poziv jedan upadaju ljudima u stan, hapse ih, izmišljaju im krivična dela i tako dalje. Dakle, mi nemamo naše, ovo pravosuđe ovako, od prvog do zadnjeg, ne sme da ostane ukoliko se vlast bude ovaj predala u ruke narodno, odnosno neke grupacije koje će zastupati interese naroda. Dakle, mi moramo da imamo časne ljude koji će tu prestupati. Evo, ja odmah predlažem Milinu Dorić, imam još neke ljude časne u glavi, ali odmah predlažem ljude koji su otporni na svaku vrstu ucena i na ove ostale, dakle, ostale pogodnosti koje se nude. Dakle, moramo da imamo u svojim redovima ljude koji će u nekom trenutku, ako Bog da, zameniti i koji će imati apsolutno i pravo i kapaciteta i volje da se ovde neko kazni za ovo što je uradio ovom narodu, a to je da nas je rasprodao, da nas je pretvorio u koloniju radne snage. I još bi se nadovezala, setila sam se, neko je pomenuo da nećemo rat, normalno, ko će rat, ne znam, ko će rat, neće niko rat. I pitanje je da li će neki spoljni rat da bude ili da neće da bude. Naravno, država kad je napadnuta mora da se brani. Nemam nikakvu dilemu sad. Koje, oni su nas napali, a mi nećemo rat. Nemaš tu šta da nećeš, rođeče. Ideš i kraj priče. Postoji vojska, postoji rezervni sastav i tako dalje, da ne ulazim u taj deo koji nije moja stvar. Ali rat koji će se voditi biće na našim pragovima. Dakle, to je ono o čemu govorimo. Razbijanje porodice, razbijanje školstva. Mi smo sada u ovom COVID-u imali situacije da ste vi morali idete po školama, da se pičkarate, da me izvine ova trpeza i ovaj narod zato što vam stavljaju detetu masku ili ga cimaju za ovo ili za ono. Dakle, mi već sad moramo da idemo da intervenišemo, da branimo decu od nekih stvari, od LGBT propagande i ostalih stvari. Zato su ovi zakoni o pravima deteta, proširenje centara za socijalne radnje, njihovih ingerencija jako opasni, jer mogu da pokucaju na vrata svakog od nas i tu će biti poprište bitke. Ako igde, tu će biti poprište bitke, mada imamo na mnogim mestima da se borimo. Dakle, nama borba sleduje tek sleduje. Znači, mi ne možemo da kažemo, nova je godina, ajde sve najbolje biće. Neće biti u redu, jer oni nisu došli da nas okupiraju da bi nas pustili. Znate kako su okupirali Indijanci i kako su završili? Ne, oni su došli tu da završe posao. Tako da na nama jeste borba i ona nas očekuje, ali ne treba biti ni toliko narcisoidni da kažemo, evo mi ćemo izneti, evo ja ću biti Jovanka Orlanka i to će se završiti za moga života. Neće, ali mi moramo, možda neće, možda hoće, verujem da neće tako lako ići, da zavrtimo točak i da našoj deci, koja u suštini jesu ispravno orijentisana, dakle evo, ovaj najstariji sin, on je u srednjoj školi, u gimnaziji, u njegovom odeljenju, makar ovo muško deca, oni su svi nacionalno orijentisani, tu nemaš nikog ko, ne znam, nija priča da su Hrvati braći ili tako dalje. Vrlo su svesni svoje istorije, vrlo su svesni pozicije Srbije, čak i ovaj najmlađi sa 10 godina, on zna već šta Rusija, Ukrajina, ko šta, prijatelj, neprijatelj, prosto naša deca su takva
upućena, ne moja i vaša, nego sva deca u Srbiji, i ne bih ja uopšte te mlade generacije podcenila, kako kažemo ja, mladi su ovakvi, ima svakakvih, ali generalno ako u jednom odeljenju 90% dečaka skoči kad se kaže nešto na istoriji što ispada, odnosno što grdi Srbe ili je neka lažna informacija ili indoktrinacija, onda moramo da priznamo da su ta naša deca zaista na pravom putu, a mi smo ti koji treba da im utremo put, i ako Bog da u nekoj generaciji ovaj jaram će se zbaciti. Jovana, još jedno pitanje pre nego što dam Hranislavu i Goranu mikrofon. Vi ste bez nekog lažnog preterivanja simbol jedne Srpkinje obične koja radi, ima svoju struku, koja je domaćica, koja vodi računa o svojoj porodici, koja bukvalno znači svaki minut ima isprogramiran. Naše drage Srpkinje, naše žene, majke, supruge, sestre, su narodnice, su razapete. Gde vidite njihovu ulogu u ovom učenju Srbije? Šta mogu da urade, koliko mogu da urade? Znamo da su borbenije nekad nego mi muškarci, u isto vreme imaju zaista veliku odgovornost svakodnevno u porodici. Dakle, šta Srpkinja može da uradi u ovom trenutku? Pa to je veliko opterećenje. Kad ste zaposlena žena i kad imate porodicu fizičko, vremensko, nervno, kako god hoćete, ali jednostavno to je način života danas. Mi nismo u situaciji da sad ja sedim kući i da kuvam ručak kada muž radi i da od toga živimo pristojno, jer ne bismo mogli da živimo pristojno u tom smislu. Prosto moramo svi da radimo, ja radim i u državnoj, toj ustanovi, radim i popodne, privatno, sve to, ne zato što se meni radi, nego zato što je to, deca rastu, veće su potrebe i tako dalje. Mislim, nisam jedina, većina ljudi sigurno radi dva posla, čak i tri i tako dalje. Ali šta može žena? Pa može da vaspitava decu, jel? Da budu dobri Srbi i da prosto ne podlegnu ovoj propagandi sveopštoj koju im nudi što školstvo, što mediji, što taj kulturni moment i tako dalje, jer je to sve duboko antisrpsko i izdajničko. Mislim, nemam bolji izraz. Vi šta god pogledate, koju god predstavu, gde god da uputite to dete, tamo će se dešavati nešto što nije u skladu sa vašim jednostavno uverenjima, što filozofskim, što verskim i tako dalje. I sad ste vi uvek tu na braniku da toj deci, da su decu vaspitavate i da ih učite, da ih upravo ovo učite što mi sad pokušavamo da učimo, ne da učimo, nego da obavestimo ljude. Okupacija. Dakle, mi nismo slobodni, ovo nije naša zemlja. Čuvaj se ovoga, čuvaj se onoga, čuvaj se sutra kad sedneš s devojkom, sve je pita i pazi i vidi kakva je, jel u feminističkom lobiju, jer nije, to su stvari koje moraju da se deci predoče, jer su oni naivni, puni života, željni života. Jednostavno, to da svaka Srpkinja uradi, dovoljno je uradila. Dovoljno je uradila, ali zaista ja vidim ovim svim nekim borbama da često žene istupaju, pa čak i na Twitteru da često žene budu prilično oštre i otvorene i onako britke sablje, tako da to je prosto nama dato. Mi smo i u istoriji imali uvek žene koje su, ono što kažu, išli u borbu ravnopravno, da li to fizička borba, da li nije, ali nisu se predavale nekoj okupaciji, nisu bile nikakve konkubine okupatora, već su se borili upravo za tu svoju porodicu. Dakle, kad nema muža, ti pušku na leđa, decu pod mišku, i tako je bilo. Dakle, tako su i naše babe radile i tako. Jednostavno, postojalo je neko dostojanstvo i obaveze i taj, naravno, materinski istinkt, hvala Bogu, koji imamo, koji vas je gonio da vi to vaše potomstvo branite svakodnevno. A sada smo na te neke čudne načine napadnuti. Tu je, dakle, naša uloga, najveća žena, da prvo drže porodicu na okopu, jel, da se to ne rastura po ovim svim planovima, ovim agendaša, a drugo da, i najznačajnije, dakle, da decu ispravno vaspitavaju, da znaju ko su, znaju šta su, ali i da znaju ko su im neprijatelji. Pritom mislim na kolektivne, nacionalne neprijatelje, ali što da ne, i na lične. Dakle, da se ne vaspitavaju nekom
totalno neobaveznom duhu nekog, ovaj, nekog građanina sveta ili neke, ne znam nija, hipi ideologije koja nam se natura, koja je totalno pogubna u vremenu i u prostoru gde ste vi okruženi neprijateljima, mi Srbi čak i fizički. Dakle, to su činjenice. Tako da, deca moraju u najmanju ruku da znaju činjenice da bi mogla sutra i sama da se orijentišu. Jovana, imali snage u tebi da u 2023. godini budeš srpska Jovanka Orlanka sa oklagijom? Rekli smo da nećemo to, a čuli ste snagu malo pre, nažalost, neprimerano, ali šta ćemo, živi smo ljudi. A možda baš i primereno, mislim, s obzirom kome je bilo upućeno. Ono što sad ja očekujem i svi očekuju, to jesu neke naše konkretne akcije i bit će ih. Mi smo se nešto dogovorili da unapred mnogo ne pričamo o tome i mislim da je to mudro, kao što reče Saša, mi im se uvek damo onako na izvolite, treba malo biti ovaj, i promocionar i neke stvari držati makar u nekoj tajnosti neko vreme. Uglavnom, sledeće akcije, ovaj, e sad ljude, eto, pozivam da slušaju Srpski infoštab i da budu obavešteni kad će šta biti, mi ćemo svakako to najaviti i sa reči da pređemo na dela, eto, to nam ostaje i to je jedan, eto, maratonski put da se prerano ne razočaravamo i očaravamo, dakle, to je nešto što će da traje, možda ne predugo, vidjet ćemo od odziva naroda, ali svakako će se delima ići ka ovaj, svemu ovome što smo pričali do sada. Dakle, to je naš plan, da ne misle ljudi da samo ovde to kao klub nekih istomišljenika sad vodimo debate, planiramo, dakle, i dela i očekujte uskoro da budete obavešteni i o početku, jer se ovo mora negde obnarodovati, jel, da ljudi čuju šta mi zapravo hoćemo, dakle, vi koji nas znate manje više jasno vam je, ali ljudi koji ne znaju su ti koje treba neki način da prevučemo, a moramo se predstaviti za početak. Tako da, eto, uskoro nadam se da se čujemo i sa konkretnim planom.